Zdravo svima dragi moji i dobrodošli u moj novi video. Kao što znate, ja sam radila nadogradnju i prošlo dosta vremena. Mislim da je vrijeme da skinemo nadogradnju i da vidimo koliko mi je kosa porasla. Vi imate tu čast da budete sa mnom i da skinemo mikro ring. Ostanite uz mene. Sam sve danas dvomila kako ću, šta ću, koliko ću, da li da skinem sada ili da čekam još, i odlučila sam se da to bude danas. Ljudi koji me znaju da sam sve moguće boje izmenjala i sve moguće frizure, tako da vidjet ćemo. Ovo je veliki test za me. Sad ću da vam pokažem kako izgleda taj mikroring. Sad ćemo ovako, da bi ja mogla da vidim da mi je promen. Evo ga. Kao što vidite, već je dugo prošlo 4 mjeseca. Sad, za ovo mučenje kose potrebno će vam biti jedna ovolika klešta i vaše ruke, ništa više. I evo kako izgleda prvi promen. I ovdje imamo mali čvor, to ćemo da sredimo. Tada, toliko o mikroringu. Najjednostavnije nadogradnje, možete da skinete kad želite. Na sljedeći imam 1000 promjena sigurno. Ovo je bukvalno događaj, znači bukvalno najbolja metoda nadogradnje mikroring, ne može bolje. Molim sve frizere da se ne krste dole kada budu ovaj video. Inače, to je moja mama. Skinula sam tačno 10. Evo, ovdje je kosa. Da vidite vi koliko je to. Jedva čekam da skinem nadogradnju da vidim kolika mi je dužina. Vidite koliko je kratka. Jao ljudi, ovo je mučenje. Ima još malo. Vidite ovo, čoveče. Sve sam to sama skinula. I kao što vidite, ja sam skinula nadogradnju. Ostao je još jedan ovaj pramen, njega sam ostavila za kraj, da skinemo zajedno. Uzela sam druga klešta, inače prst sam zezala malo, ali dobro. Eto ga. Pramen. Ono što mogu slobodno da kažem i da vam garantujem jeste da mi uopšte nije oštedilo kosu nadogradnja, i sad ću vam pokazati koliko mi je ukupno kose opalo. Ovoliko kose. Vi vidite koliko se isplatilo. Krajevi su skroz zdravi, nema potrebe da je šišam. To bi bilo to. Koliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerujte i subscribeujte moj YouTube kanal. Ono što želim još da kažem jeste, ukoliko niste sigurni ono što radite, odite kod frizera i budete sigurno šta radite, da znate jednostavno kako skidate i šta, ako niste jednostavno sigurni. To bi bilo to. Ljubim vas sve i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!